Poštovani građani, ovdje danas u parlamentu imamo javno priznanje predstavnika vlade da prethodni zakon koji je uređivao politiku u oblasti koncesija nije na kvalitetan način riješio ovu oblast. I sad imamo predlog novog zakona koji će kao da nešto popravi u toj oblasti. Međutim, u međuvremenu najznačajniji prirodni resursi su već devastirani. Imamo koncesionare u oblasti rudnih bogatstava, koncesionare u oblasti šuma, koncesionare u oblasti hidropotencijala i imamo koncesionare u oblasti igara na sreću. Ovi koncesionari iz oblasti rudarstva, iz oblasti šuma i igara na sreću, mislim da vlasnici su teško došli do diplome srednje škole. I odjednom su postali eksperti i oni će donijeti prosperitet Crnoj Gori. Neće, nijesu do sad, već su pojedini potencijali toliko izraubovani da od njih više niko neće imati koristi. Podijeljene su dozvole za mini hidrocentrale, pa se nešto obustavilo, uglavnom novog potencijala tu ima vrlo malo. U oblasti šuma imamo koncesionara koji se prije doprobao u oblasti aluminijuma, pa u turizmu, pa svugdje bio neuspješan i sad će da nas preporodi u oblasti šuma. Opasno je da su se prethodno renomirana preduzeća, kao što su rudnici boksita ili razne drvoprerađivačke kompanije, uništile da bi ljudi bliski režimu mogli da dobijaju koncesije. Ono što nijesu mogli da uzmu privatizacijom, pomoću koncesija to postaje njihovo. I ministarstvo se pravi kao da nema veze sa prethodnim procesima, kao da će da donese nešto novo, kao da je neko drugi bio na vlasti. A koliko je ova vlast korumpirana, navešću samo neke primjere. Neka ministarka ovdje odgovori zbog čega se dobijaju subvencije za mini hidrocentrale, za vjetroelektrane, ali nemamo koncesije za mini solarne elektrane. Vidjeli smo ovaj projekat koji se gradi u Ulcinju, mi protiv toga nemamo ništa protiv, nek se gradi, ali ova vlast je od Stare Crne Gore i Hercegovine napravila kamenu pustinju. Zar to nijesu idealni prostori da se tamo napravi privatno-javno partnerstvo, da oživi taj kraj i da se rade tamo mini elektrane. Imamo velike površine zemlje, imamo njihove vlasnike i idealni su za mini solarne elektrane. Ali vi nećete, zbog čega nećete da oživite te krajeve od Riječke, Katunske, Lješanske Nahije, to bi vratilo građane i u Progonoviće, i u rijeku Crnojevića, i u Njeguše, i u Cuce, i u Čevo, i u Grahovo, i u Viluse, i u Banjane, i u Goliju. Zbog čega ne želite da razvijate taj zapadni dio Crne Gore, od koga bi svi imali koristi kroz višestruke efekte. Vi ćete mene lako da ubijedite da je broj sunčanih dana u Ulcinju veći za 5% od ovih krajeva. Ali to je zanemarljivo u odnosu na ono što bi mogli da dobijemo. Postoje velike površine zemlje čija je cijena danas veoma, veoma niska. I država, naravno, u te krajeve neće da ulaže, a hvalite se da vodite računa o staroj Crnoj Gori, o tradiciji, o staroj Hercegovini. Vas to ne interesuje. Ponavljam još jednom, od tih krajeva ste napravili kamenu pustinju. Nećete da dozvolite da sirotinja može da zaradi. Jer kad bi sirotinja zaradila, ne biše vaši prijatelji i prijatelji vaših vođa se obogatili. Njima se ostavila ekskluziva, ajmo da razvijamo mini hidropotencijale, a mini solarne elektrane ćemo zanemariti. Jer na račun mini solarnih elektrana mogla bi da zaradi i sirotinje. Ali to nije interes ove... Hvala vam. Poslanik Đukanović je postavio pitanje vezano za solarnu energiju. Ja moram da kažem da to nije predmet zakona o koncesijama. Nigdje na svijetu se solarna energija ne daje pod koncesiju. To je prva stvar. S obzirom da ste pominjali cijene po uredbi vezano za male hidroelektrane i za vjetroelektrane, ja ću iskoristiti priliku da vas upoznam da po toj istoj uredbi je predviđeno otkup energije iz malih solarnih elektrana po značajno većoj cijeni nego što je iz malih hidroelektrana i iz vjetroelektrana. Dakle, kod malih hidroelektrana, koliko me sjećanje služi, u zavisnosti od toga koja je veličina elektrane, od 3 do 11 centi, kod vjetro 9,6, a kod malih solarnih elektrana, odličan ste primjer naveli i zbog toga je i 15 centi po kilovat satu. Tako da, eto, vi provjerite. Posebno za male solarne elektrane, ja ću podsjetiti i zbog građana, baš za to što ste rekli, mi smo potpisali ugovor za izgradnju velike solarne elektrane u Ulcinju, ubrzo raspisujemo tender za solarnu elektranu na Veljembrdu, a trenutno radimo baš sa, čini mi se, nekad vašom matičnom firmom, a to je elektrodistribucija, da se stvore svi uslovi da građani mogu da izgrade malu solarnu elektranu na svom krovu i predaju je svojim građanima. Predaju je u mrežu. Dakle, svaki građanin će imati pravo da koristi feed-in tarifu za svoju solarnu energiju i baš ste naveli odličan primjer i baš je uredba tako i napisana da u predjelima gdje je moguće graditi male solarne elektrane, one imaju povoljniju cijenu u odnosu na sve drugo. Hvala vam. Poslanik Đukanović, odgovor na komentar, izvolite. Pa kad sam pričao o solarnim elektranama, pošto ste u istom paketu govorili o privatno-javnom partnerstvu, ja sam mini solarne elektrane naveo kao primjer. Gospođo Sekulić, što se tiče solarnih elektrana, postoje subvencije samo ukoliko se ugrađuju na nekom objektu. Ali, ukoliko se ugrađuju, prave na zemljanim površinama, tu nema subvencije. Ja vam pričam o kamenoj pustinji. I vi kažete sad ako neki mještanin iz Katunske Nahije hoće na 100.000 metara kvadratnih da to pokrije solarnim panelima, da ima subvencije. Nema, gospođo Sekulić, pažljivo sam čitao zakon i uredbe. U tim slučajevima nema, ako imamo 10.000 metara kvadratnih, možemo da dobijemo 1 megavat, ako je 100.000 metara kvadratnih, maksimalno možemo da dobijemo 10 megavata, jesu male, sve ispod 10 jesu male, a vi ovdje dovodite građane u zabludu sa subvencijama što će neko postaviti solarne panele na svoju kuću ili stambenu zgradu. Od toga nema nikako koristi, ne bih spominjao velika prostranstva i jesu male, nijesu na 6 miliona metara kvadratnih kao ova kod Ulcinja, ali zar ne bi bilo idealno veliki broj ljudi u Staroj Crnoj Gori i Hercegovini ima velike površine, zemlje lošega kvaliteta, maltene kamenjare, i to je način da se ta zemlja valorizuje. Ali vas to ne interesuje. Kad bi se krenulo s tim projektima, onda bi ova energija iz mini hidrocentrala i vjetrenjača otišla u drugi plan, a neko je došao do toga, došao je do jeftine opreme, jer su Njemci već prije 8-9 godina odustali od izgradnje mini hidrocentrala, pa je neko dobija tu opremu iz Crne Gore po znatno nižim cijenama, ali kad bi mogla i počela sirotinja da zarađuje u toj kamenoj pustinji, onda bi i cijena struje iz ovih drugih izvora energije značajno pala. Demokratski front će u svom izbornom programu značajan dio posvetice izgradnji mini solarnih elektrana. Želimo da oživimo i Staru Crnu Goru i Staru Hercegovinu. Zahvaljujem. Hvala. Ajde, izvolite da se razjasnimo. Poslaniče Đukanoviću, stav Demokratskog fronta je vraćanje onoga što smo u ovoj vladi zaustavili, a to su feed-in tarife. To će biti sastavni dio vašeg programa, dakle, tako ste rekli. Dakle, vi tražite da se vratimo na to da kad pričamo o obnovljivim izvorima energije, želite subvencionirane cijene energije, to jeste dodatak na tržišnu cijenu, jer znate da sve nove projekte koje smo mi otpočeli ove 3 godine radimo potpuno po tržišnim principima. Vi ste mene pitali za male elektrane, ne mora da bude na kući. Kad pričamo o maloj elektrani, ona može da bude na metalnoj konstrukciji, bilo parking, bilo ispred kuće. To o čemu vi pričate su, ne zovite ih male solarne elektrane, to o čemu vi pričate su značajno velike solarne elektrane koje uzimaju prostor. Evo da izračunamo prosto, ako jedna elektrana od 200 megavati košta nekih blizu 200 miliona eura, to bi značilo da neko iz stare Hercegovine za malu solarnu elektranu, jer je vi tako zovete, koja je 10 megavata, treba da uloži 10 miliona eura. Dakle, mi ne pričamo o malim investicijama, pričamo o tome da vi se vraćate se na predlog subvencioniranja i prenosa nečijeg ulaganja na račun svakog građanina za struju. Samo da pojasnim. Molim vas, poslanik Đukanović, i time završavamo ovo razjašnjavanje koje izgleda nije bilo uspješno. Izvolite. Sve elektrane ispod 10 MW su male. Vi ste odmah naveli primjer od 10 MW. A što ne od 1 MW? Pa će onda ta 1 MW da nas košta 800.000 evra, pa država fino da subvencije ili se napravi ugovor o privatno-javnom partnerstvu, dobiju se povoljni krediti. A sami znate da 1 megavat iz vjetroelektrana ili 1 megavat iz mini hidrocentrala košta od 1,6 miliona evra do 2,5 miliona evra. Hidroelektrane su minimum 1,5 miliona evra koje vi pravite. Sad ste rekli u Ulcinju, dobijate 250 megavati za 200 miliona evra. Zbog čega se to ne radi u Staru Crnu Goru? Pa neko napravite mu, država mu pomogne da dođe do snage 1 megavat, to je na 10-15 hiljada metara kvadratnih. Svako domaćinstvo, svaka kuća u Staroj Crnoj Gori i Hercegovini ima toliku površinu, a njihove se površine mjere stotinama, hiljada i milionima metara kvadratnih. Ovo sve što pričam, i nemojte da dovodite u zabludu građane, da li postoje subvencije za solarne elektrane koje će imati snagu 1 megavat. Ne postoje subvencije za to, a vi tretirate drugčije 1 megavat iz mini hidrocentrala, za to postoje subvencije, a za ove solarne elektrane nema. Niko ne traži posebne subvencije, ali dokle važe subvencije za vjetrenjače i mini hidrocentrale, elementarno je pristojno da se omogući za istu snagu iz solarnih elektrana da se dobije. Vi sad klimate glavom, ali toga u zakonu nema. Toga u zakonu nema da se vrši subvencija kod takvih solarnih elektrana. Vi ste izabrali tu politiku, mi smo saopštili iz Demokratskog fronta šta će biti naša politika. Vrijeme je, gospođo Sekulić, da i sirotinja nešto zaradi. Pa ne može neko da se bavi hotelima, pa aluminijumom, pa šumama. A jedva je stekao diplomu 4. stepena srednje stručne spreme. Ili neko da raspolaže koncesijama na igre na sreću, nisam siguran, možda 10-12 godina koliko me trajalo školovanje, a posvetio je 15 godina tome. Neko je dobijao sat za 10 godina radnog staža u osnovnoj školi. I to su nam glavni koncesionari. Zahvaljujem.